Ono je vaša supruga. Da, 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 da. E, ja, evo, ja sam čuo, ajde idemo, ja sam čuo da je ona poznati umetnik. Jeste. A, zašto vi ćutite kad... A, Snaja Pirotska, Snaja Pirotska. Pa da, pa da vam kažem, malo preterano poznate. Što te umetničke ruke? Pa, da. Da vidim. Da. Dobro, malo pre sam čuo, hvalili ste da ste Piroćanka i tako dalje. Jesam, jesam. I napravila lapsus. Kad ste me pitali, pa odakle ste, a ja kao odme iz Beograda, umesto Piroćanka i Spasijača. Ubi Bene, ibi Patrija. E, tako. Jel tako? Dobro, ajde sad malo o sebi. Volite ovde, dođete, jel vas inspiriš ovo da nešto radite? Kako da ne. Ovde ima toliko puno inspiracija. I nažalost, samo što ne možemo baš češće da dolazimo, inače, pogledajte ovu lepotu, ovu prirodu i sve. Ovo je stvarno sredina netaknuta. Ovo je vičeno sa svih strana brdima. Da, netaknuta priroda. Što se tiče mog posla i mog zvanja, zaista ima inspiracija na pretek. Ali, eto, kažem, koliko se može i kako se može, to je stvarno taj... Svuda je lepo. Da, sad, jest, svuda je lepo. Jest, lepo jest. Je svuda. Sad treba, s obzirom na vreme u kojem živimo, ima nas različitih u različitim, tako da, prostorima. Ali ovde kad dođete, ja bih rekao, ovo su dobri ljudi. Ljudi sa sela su predivni ljudi, časni ljudi, pošteni ljudi. Tako da tu... Evo, ja recimo osjetim da sam potpuno opušten, da niko ne stoji iza mene, da mi niko ne preti iza. Ja nisam iz ovog, rekla sam na početku, pa baš zato. Ali sam dušom i srcem ovako vezana za ovaj kraj, zaista. Od kako sam sa mojim mužem već dosta godina u braku, često dolazimo, dolazili smo i ovde kad ništa nije bilo, kad smo samo na dva kamena ložili vatru i isto se tako puno skupljali. Tako da, ljubav vas je dovodila ovdje. Ljubav. Prema suprugu i prema selu. Jeste, bila i bit će. Tako je. Reste mi, mi smo Piroćanci malo sujetni. Volimo da govore prave stvari o nama. Ono da smo štedljivi ili skrčavi, kako mi to kažemo. Mi to demantujemo uvek i ja obično govorim, ja sad da se ne naljute Beograđani. Da. Teško se u neke kuće ulazi da se ovako otvori gozba. Široka vrata, široko srce, topla duša i veliki zagrljaj, pun ljubavi. Tako da to sam ja osetila kod svih ovih mojih dragih, da kažem, rodbine. To su nam i rodbine i puno prijatelja. Znate mi kako kažemo, znate, svi smo naši. Sve, tačno tako. I stvarno ovde nikad nisam osetila kad god sam došla da je neko pogledao nešto ili neku ružnu reč. Ne, ovo su to jedni divni ljudi, plemeniti ljudi, toliko srdačni da prosto te dobrote, ne znam šta bi ti dali. Samo kažete, lutkaju, šta ajde. Šta kažete Beogradu kad dođete iz Pirota? Pa, šta puni da kažem, ste, jeste, radosti i sreće i prenosim im stalno te utiske. Ovde je zdravlje, ovde umesto Vila Draga treba piše Vila Zdravlje. Jeste. I ovde zaista, šta im nosim? Pa, puno ljubavi, radosti, pozdrava. I evo, hteli su sada naš sin i snaha sa četvoro dece i od drugog devera, sin i snaha sa troje dece, međutim, ova... Vreme je, prognoza je tu učinila da oni ne dođu. Doći, nek su živi i zdravi. E sad o vašoj umetnosti malo. Recite, šta vas interesuje? Šta radite? Pa, da vam koja kažem, tehnika, čime se bavite? Da, ja se bavim evo, već 30 i nešto godina slikarstvom. Nisam akademski slikar, ali sam išla po raznim ateljejima beogradskih poznatih profesora, među kojima je poznati sad upokojeni već profesor Sergej Jovanović, onda Mirjana Čiplić Kuruzović, ona je od ovog glumca Tome Kuruzovića žena i ona je nažalost upokojena. Onda kod Mirjane Jokanović, ona je isto poznati naš umetnik. Jeste izlagali do sada? Jesam, da. Koju tehniku radite? U poslednje vreme malo manje, pošto obaveze prema
unučićima, naravno, i to mora, i to je deo umetnosti. To je zadovoljstvo. Nema lepše. Jeste. Tako da, ja to uvek kažem, sad je umetnost malo u drugom planu, mada uvek je tu, ali Bog mi je sada dao drugi deo zadatka, da te unučiće pogledam i slava Bogu, oni su tu, tako da, a umetnost isto uz... I oni rastu. Koja tehnika i šta ovo? Pa da vam kažem ovako, radim zapravo ulje na platnu, uglavnom. Klasika. Da, radim, bavim se ikonopisom preko 30 godina. Izlagala sam u Berlinu, u hramu Svetoga Save. Bila je izložba ikona i uopšte ovako slika. Imala sam puno izložbi po Beogradu, po raznim gradovima Srbije, ali to je bilo, recimo, da kažem, pre 10 godina, ali kažem, iz poznatih razloga, sa što sam navela, sam malo to ostavila u drugi plan, ali eto, polako se vraćam, kupili smo, to je moj suprug sigurno rekao, tamo neko imanje ili kako da kažem, pa to planiramo da... Imam jednu ideju za kraj. Evo, recite. Rekli su mi da nemate crkvu. Nema. Da. Zapravo ima, a koja je manastir, koja je porušena. Ta crkva, da kažem tako, ne znam kako da se izrazim, ali vandali su tu kopali, bacali, ne znam ni ja šta sve ne, da bi našli neko zlato. Da. I tu je zapravo sve to sravnjeno, pa smo onda mi svi došli na ideju da to na neki način obnovimo i onda uz pomoć Manića i drugih i moralne podrške, moj muž je to svojom rukom napravio taj krst, onda smo obavestili sveštenika i Nišku eparhiju. Sveštenik Rade iz Kostura, da, on je tamo, ali Pasjač pripada ovaj... Da napravimo jednu crkvicu, da vidimo sa gradonačelnikom, pa da vi tu nešto... To bi bilo jako lepo. I to je stvarno želja svih nas. Jer stvarno, tu su odlazili ljudi, ja to ne znam lično, ali znam po njihovom pričanju. Na zgarištu je postavljen taj crkvic. A vi bi nešto ikonu pisali posle. Ako treba, to rado. Naravno. Samo neka me Gospod Bog sačuva i ne samo mene, nego sve i da nam da zdravlje i to. Upravo tako. Evo vam ruka, veliko poštovanje, pa ćemo se vidjeti nekada Bog. Daće Bog.